Ja, fino, ne snimim nijem vid, ne snimim kako treba i onda sve ponove ruši. Jebuga više to, hajde gon se u pičku mati. Ćao ljudi, dobrodošli u drugu epizodu Gradimo Samarom. Evo nas ljudi u ovoj drugoj epizodi koja je mnogo ekstra i koja je jedna od boljih epizoda što se tiče na mom novom kanalu. Ljudi moji, svašta se izdešavalo ovih dana, tako da ćemo malo pričati o tome. I tako to, evo ja sam napravio ovu platformu tu dole, znači kako će to izgledat, tako da ćemo samo ovako redati ove ovdje, pa možemo da krenemo. Inače ljudi, ako ste vi šta ima, kako vi radite, ovo ono. Samo bih vas zavolio na samom početku da, znači sve što se tiče Johnnya i tamo ostali, to mene ne interesuje. Nemojte ljudi više stavljati slike nikakve, tako da mene to više ne interesuje. Ja više ne gledam to uopće, nemam živaca da to gledam. Tako da ono, opušten sam. Nebitno. Šta je bitno? Bitno jeste to, da vidim koliko idem do gore. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 15, 15, znači 15 blokova idemo ovako, pa ćemo onda 4 onako i krug gore, tako da će to biti mnogo veliko. Ljudi moji, u čemu je ono fazon? Fazon je u tome da nov kanal ide prejako, majke moji. Znači svi mi se javljaju, čak mi, ja ustajem brate jutros, ustajem ja jutros i na telefon ono poruka došla, ja pogledam poruku. He, brate, izvini što sam te hej, prije sam te hejtova, sad te obožavam, pošto jes da je Nikola iz Srbije, ali ti trebaš dosta podrške da imaš, ja sam sad tvoj fan, ovo ono, znači ja gledam, brate, ne vjerujem, majke moje, znači da su ljudi toliko ono, znači zavolili me i tako dalje, tako da hvala svima ljudi, stvarno nisam to očekivao od vas i stvarno ste ekstra. Ljudi moji, mnogi ste pitali, Amare, kad će CSGO, znači CSGO ću staviti na download, znači na download ću ga staviti, sad kad budem renderovati epizod, ja ću njega staviti na download, tako da ono, ja ću otići nešto gledati televizor, ovo ono, tako da ću moći da skinem i taj CSGO, pa ćemo snimati CSGO, tako dalje. Hvala svima na podršci, hvala svima što je moguće da se podrži, i danas ćemo pričati o jednom liku koji je, znači možda vi svi njega znate, tako da ono, moram da ispričam ovo. Inače, taj lik je Edo, znači Edo, cat najviše. Inače ljudi, svi ga volite po smiješnim trenucima kad ono, nasmije vas na svakom momentu. I kad vas, nije ovo sad neko ulizivanje, tako da ono, nemojte skontati. Inače ovo pričam, pošto... Nešto mi znači sjetio sam se ide i tako da ono nešto pričam, uglavnom, znači ljudi, to je jedan od boljih momaka koji nije na YouTube došao, eto znači onako da bi stekao neku popularnost u šta znam, znači on je, ja gledam njegove klipove, bukvalno znači počeo od znači samog nekog neiskustva ka velikom uspjehu, znači uspjehu. Znači, stvarno ja gledam njegove prve klipove i ono stvarno nije ništa, vidi se po klipu da ništa nije radio da bi neke pare stekao nešto, znate. Znači to je bukvalno radio ove ljubavi prema snimanju i volio da snima, toko da ono, stvarno je ekstra lik i ono, treba mu dati svaki vid podrške, znači sad, evo, fali mu jedno, još 300 subscribera, 15.000, tako da on je jedini youtuber koji je za kratko vrijeme dostigao toliku cifru, znači, ja mi kažemo, on je počeo snimati tamo oko juna, tako nešto, ono, aktivno, i vidite, znači sad je, evo, to je neki 5-6-7 mjeseci, znači, bukvalno. Znači, svi me pitate, Amare, što će ti ovo, znači, što će dvije sluške, ljudi, ova sluška je samo zbog mikrofona, pošto nisam kupio mikrofon, znači, sa sluškama, nek sam kupio samo mikrofon bez sluški, serijal, i da ste mnogo izgrtili ovo, da ste mnogo podržali ovaj vlog, kako mi ime, serijal. I vidim, znači, kažete kao ja kopiram Edu, nije brate da ja kopiram Edu, nego ja volim tako da pričam, ako neko mi smita, naravno da neću da kopiram, neću, naravno.
da ne ispane neki šupak ili tako nešto, znači ići po svojim standardima, time, set, date. I sad sam bio fail rekordo, znate kako ljudi moji, fail, ja snimam sve, znači sve sam snimao, evo 10 puta da ja snimam ovo i sve znam na pamet kako treba ići. I brate, znači, bukvalno ja pogriješim, to jeste ne stavim kako treba mikrofon ili nije dobar komentar ili slično nešto i onda haj opet snimaj, haj opet snimaj. Znači viš bukvalno dosadlo, ne može više dosadlo, znači bukvalno dosadlo. I brate, ja, što ću kuću, haj opet snimaj. I tako i sinoć i preksinoć i svaki božji dan snimaj ponovi. Bars, znači Iron Bars. Što ovaj Iron Bars, ljudi moji, vidite kako se stavlja ono. Majke moje, meni nekako ružno izgleda, ali... Kako da te stavim, buraz? Evo ovako. Evo vidite i sami, znači ovako. Ljudi, ja mislim da bilo to za ove stepence, znači stepence smo radili. E, sad ide onaj malo teži dio, to jeste ove 1, 2, 3, 4. Sad izbijem iz glave za kratko vrijeme, to bi trebalo dugo sada se izbija. Kao što znači, bože, ne možeš izbiti iz glave zato što je smiješno, bukvalno. Tako da ono... idemo fino sve da ovo posložimo, evo ovako. Vidim dosta ljudi podrške za onaj klip što sam napravio. Nikad ne odustaje, znači mnogi su mi se javili, amare, svaka čast, idemo do pobjede. Vraćamo ti subscribere, ovo ono, mislim, ono, stvarno vam hvala svima srca. Ali ja volio to nekako na neki tempo da to ide samo od sebe. Znači samo od sebe da dođu pravi subscriberi. Da ono, znači, znate u čemu već pričam, ali nebitno. Znači, ovako ćemo to napraviti. I sad, ljudi moji, znači, jednostavno, ovako probijem jedan zid. Ovako. Tu sad sve fino poreda. Evo ovako, ljudi moji, još šta me srbio ovo sad u po epizodi. Hajde više, brate moj. Evo ovako. Oj, brate, al me smori ovo, vidi. Izad će ti pala nož. Gubit ću te ovdje. Nemoj me zabavati. Znači, ovako to lijepo. Da se poreda kako treba. Ovako. I onda to fina kad poredamo sve. Ovaj moj mikrofon ne smije da loti da ne bi opet nešto šuštalo ili slučajno, brate moj. Znači, to tako mora da bude ovako. vidimo ovo. Znači ljudi, to je to što se tiče svjetionika. Znači svjetionik je završen, znači vidite kako to je ekstra ispalo. I mnogo dobro ispalo. Sad lijepo da tu pogledamo kako to ekstra izrađeno. Vidite kako tu sine arhitektura za Marku. Evo ovako. Evo ovako, znači taj balkon na kojem se može stati. Fino lijepo pogledat sve onako kako treba. Tako da ljudi, to bilo to za ovu epizodu. Tako da ono, eto. Šta sam htio da kažem, znači pozdravljam sve ljude koji su ono, ajmo da kažemo, rekli mi kao pozdrav me amare, ovo ono, znači eto, pozdravljam vas. Tako da ljudi, tu bilo tu. Nas ljudi, znači dan se svidi ovaj serijal, tako da ono, tu bilo tu. Ako vam se svidio serijal, obavezno ostavite like, sub, comment i tu bi bilo to za ovaj epizod. Ćao!